Sa nama je Jelena Kurčubić-Čolić. Tako je. Sve sam dobro rekla. Dobro si rekla. Na Instagram profilu Užičke Đakonije. I sam naziv profila govori da ovo sigurno sve nešto dobro. Tako je. To asocira na neke moje đakonije koje ja spremam po receptima svoje bake i svoje mame koje sam dobila u nasledstvo. Eto, čisto da se ne zaborave od davnina. Eto, vidiš kako te neke nove tendencije koje su donele društvene mreže, Instagram, food blogere, nisu nužno samo moderne, jer neke stare stvari možemo tu fino da plasiramo i da pokažemo i da zadržimo i da naučimo nekoga ko ne zna. Tako je. Ja kroz ovo što radim želim da se negde sačuvaju stare recepti od zaborava, prvenstveno recepti iz zapadne Srbije, odakle sam i ja. Ja sam iz Užica, a moji su sa Zlatara, tako da sve ovo što ćemo danas spremati je potpuno organsko i dolazi sa Uvca. Sa Uvca? I ja, znači sve da zdravije i više domaće biti ne može. Jelena. Ja ću danas da vam spremam pitu od Heljde ili poznatija u narodu Heljdopita. Želim samo da naglasim da u slučaju da je neko alergičan na gluten, dakle ovaj recept se može spremati potpuno bez belog brašna, zamena je identična, samo ide speltino brašno. Dakle, odnos brašna je isti, samo stavljamo speltu umesto belog. Dobro. Ovako, znači prvo ćemo da napravimo palačinke, to jest, kako domaćice kažu, kore od Heljde. Znači, te kore od Heljde ja sam zamenila palačinkama. Za ovaj recept neophodno nam je 200 grama Heljdinog brašna, 200 grama belog brašna. Znači, a speltino može da zameni inače belo, jel? Može, može, da. I ukus je fenomenalan. Eto, vidiš. Kod nas na slavi se prijatelji često otimaju. Jel? Za parče više, da. E ovako, dodajemo, znači, jednu ravnu kašičicu soli, oko 80 mililitara ulja. 80 mililitara ulja. Ja ću polako da uključim, može? Može. Na primer. Tu? Ide oko 70 mililitara jogurta. Ja ću staviti u ovom slučaju grčki jogurt. Znači ovaj gušići da bude. Tako je. Sve je vaš izbor. Znači prosto ukoliko imate ređi, može ređi. Ukoliko imate gušići, može gušići. Uopšte nije problem. Dva najbitnije sastojka da bi ispala kvalitetna heljdopita su da bude čisto heljdino brašno i da bude originalni zlatarski sir. Ukoliko imate domaća jaja, naravno, dobrodošla su. Da, su dobrodošla, apsolutno. Dva cijela jajeta i tebi je sve dobro, Bože, blago tebi. A kad si rekla čisto heljdino brašno, šta to znači i da li to znači da kada kupujemo i piše heljdino brašno, nije uvek skroz čisto? E ovako, ja nažalost moram da se ogradim, ali reći ću da me ne shvate pogrešno proizvođači heljde, ali vrlo često, osim na pakovanjima gde piše gluten free, to budu mešavine. Dakle, kada kupite heljdino brašno, to obično bude 50-60% heljde i ostalo je dodatak belog brašna. Tako da ja se zaista trudim i ako kupite, ako ne možete da nađete originalno domaće brašno, onda ga nećete u originalnoj recepturi razređivati sa belim, nego ćete koristiti, znači, čisto to kupovno, bez dodatka belog ili speltinog. Aha, jasno, jasno. Super si mi to sad sve pojasnila, mislim i svima. Pa, mislim, jako je bitno zato što žene kada kupe u zdravoj hrani to brašno, onda obično kažu, aha, drugarica mi je rekla, mora da se doda malo belog brašna i onda to na kraju bude previše belo, kao i kupovne kore od Heljde. Jasno. Tako da mislim da je ovo idealan recept. Reći ću, moram da napomenem, da je Heljda jako zdrava žitarica, da sam ja primer deteta koji je odrastao od 6. meseca na Heljdi. Jel? Da, i sva deca iz naše porodice, tako da jako je zdrava. Bilo u kašicama, bilo u dodatku nekih... Jesi li morala zbog zdravlja tada? Ili... Ne, mama je htela i mislim da je napravila dobar izbor. Slažem se, pametno. Evo, sada ćemo da dodamo, znači oko 800 mililitara kisele vode nam treba za ovo, ali dodajemo vodu postepeno, dakle... Smesa za heljdu, kada pripremamo palačinke, mora da bude dosta gušća u odnosu na bele. A jel? Tako je. Znači, ne onako retka kao da se rasteže kod belih palačinaka. Evo, ovdje nam je i u publici tvoj suprug. Moramo da predstavimo čoveka koji je hteo da sedne ovdje, pošto neće svi muškarci, znaš. On je moja velika podrška. Jel jeste? U svemu ovome jeste. Stoji čvrsto iza mene i pomaže mi u svemu ovome što radim. Dobar dan. Kako se zoveš? Miroslav. Miroslave, jel ti probaš, pretpostavljam, prvi sve đakonije koje je tvoja draga? Sve đakonije i uglavnom nabavim sve što treba da se nabavi. Znači ti si za nabavku, da? Ja sam za povuci, potegni tu. Joj!
tvoje, kao i svi naši dragi. Za ove umne radove sam ja zadužen. A jela? Da. Čekaj, jel ti se dešava onda? Ovo moram da vas pitam, kada ga pošalješ da ti nešto kupi i on ode, jel donese često pogrešno? Pa evo, bit ću iskren, on je jedan od retkih koji razlikuje neutralnu, slatku i kiselu pavlaku. Pošto obično muškarci ne znaju to da razlikuju. Apsolutno zna i već je navikao, zna koliko sam ja u izboru namirnica onako, da kažem, probirljiva. Probirljiva, jako, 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 i kada kupujemo kod tih naših ljudi, on kaže onako kako Jelena voli, molim vas, da mu Jelena ne bi kući zbocala. Tako je. Tako, znači, muškarac koji razlikuje sve tri vrste pavlake. Boga mi, meni moj svaki put kada ode, onda uključi onaj Viber video i onda mora da mi pokaže, da kaže jeste, to je to. Ali pogrešio bi inače 100 puta svaki. Ja brzo učim, brzo učim. Brzo učim. Pametan mi je mali skroz. Trudila sam se da izaberem. A i znaš šta, možda razmišljam, pusti, ostaću ja praznog stomaka, bolje da naučim na vreme. Miroslav, ima za tebe jedan poklončić. Voljeli bismo da ti poklonimo nešto iz mog kraja, konkretno, pošto je moj suprug Šumadinac. A ja sam iz Užica, pa smo se... Tako je, to je... Nekih proizvoda i odavde i odavde. Ljudi, sad ću pogledati. Hvala ti mnogo. To je da spremiš puno zdravih... Heljdino brašno. Tako je. Treba će mi, bravo. Pravim odmah kod kuće Heljdo pitu. Originalni zlatarski sir. Ono što si rekla da ne može. Iz sela Bukovik. I ja imam samo da pomirišem var malo, izvinite. Jo, pravi. Ne može ništa da miriše kao domaće. Tako je. Ja zaista se trudim, pošto je suprug sa sela, svaki put kada odem tamo, volim, to mi je onako na pijaci tih sat vremena provedenih, kao da sam bila u nekom najboljem kozmetičkom salonu. Još kad donesem kući sve i svašta onako šareno, znam da je zdravo i neprskano. Šta ćeš bolje? Nema bolje. I ljudi, za kraj... Domaća od Kajsije. Pa Kajsije, znam da volim. Kajsije je iz jednog sela iz Šumadije, a pekli smo tastija. Ma nije valjda. U Užicu. Valja se zbog korone malo da se... Apsolutno, dezinfekcija i spoljašnja i unutrašnja, sve to mora... Pa hvala vam, domaćini ste pravi. Nema na čemu. E ovako, ja sam završila sada smesu, samo želim da pokažem, znači, gustina. Gustina ne sme da bude jako retka i kada povučete ovako nit, ne sme da se prekida. Uh-huh. To je znak da je dobro. Sada ćemo da upalimo... Evo ga, ja upalila se, ugasila već. Uh-huh. Evo ga. Bitno je da samo prvu palačinku, kada budemo krenuli da pečemo, da podmažemo... Aha, samo prvo se podmazujem. Samo prva, tako. Treba ti ulje? Samo malo. Uh-huh. Evo ga, izvoli. Hvala puno. Možemo i direktno, samo... Može, može. Iako ti tu malo izde, nemoj da... Super, toliko mi je potrebno, zato što je... Aha, baš malo, malo. Da, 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 samo malo. Ulje ide već u smesu, nema potrebe, evo, vidjet ćeš. A da, upravo si. Već je masno u... Tako je, tako je. Jer zlatarski sir, šta je suština? On je malo masniji od običnog sira. U slučaju da nemate zlatarski sir, naravno, nećete odustati od hiljdopite, pravit ćete sa običnim sirom. Normalno. Dodat ćete 2 kašike kajmaka ili 2 kašike pavlake, čisto malo da bude masno. Malo jače. Tako je. Jel možemo sad? Može, može, slobodno, da, to se jako brzo greje. Evo, pošto je indukciono ugrejala, ništa. Znači, pečete kao obične palačinke. Nemojte mnogo samo da ih rastanjujete. One ne smeju da budu tanke kao bele palačinke. To i sad sve ostalo isto u suštini. Apsolutno. Dakle, pečete palačinke. Otprilike, od ove mere koju sam vam predstavila po ovoj recepturi, ispadne nekih 15 do 20 palačinaka. Što vam je dovoljno da poslužite, recimo, 6 gostiju. Pomalo li je? Probali smo. Vidim. Znaš o čemu pričaš. To je jako često kod nas na trpezi. Tako da, onako i očekuje se od nas kada dođe. Prvo što pogledaju, ja uvijek spremam ta bogata predjela i donosimo iz Užica i sa Mačkata sve i svašta. Ja, čula sam da je tamo jagnjetina isto jako dobro. Odlično. Dok ne probaš... Moram da pokažem tvoj profil Užičke džakonije. Uzicke, da, naravno. Tako je. Uzicke džakonije. Džakonije. I onda krenete redom. Ima jako puno recepata. Baziram se i na neke zdrave obroke.
Evo, na primjer, taj irvas, koji je onako upadljivi, to su zdrave palačinke od Helde. A, tako vidiš. Tako koju smeju deca da jedu. Jo, domaći hleb, pa onda evo, mi zdrav doručak, pa... Prevrćemo naše palačinke. Tu nam je bila i pogača, pogača sunce. Uf, ljudi, pogačice, kiflice. Da, da. Sinoć sam baš pravila, probat ću i po tvom receptu. Baš me sad zanima kako ide recept. Odličan je recept, topi se ustima. I mi sada pečemo tako palačinke, pečemo. I ti si već tamo ispekla, tako da ne mora. I mi smo napravili naše palačinke, jer smo jako ekspresne. Evo, može tu, Nataša. Može, slabodno je god, ti odgovaram. Prelazimo na fil. Dakle, fil se ne razlikuje ništa više od obične pite koju pravite kod kuće. Znači, zlatarski sir mora da ostane ovako blago, da kažem, u komadićima. Jer tu, ukoliko je zlatarski sir mnogo slan, nemate uopšte potrebu da dodajete so. Ja ću u ovom slučaju dodati otprilike jednu ravnu kašičicu. Znam, otprilike slanoću, jer sam ga tako. Dodajemo oko 50 ml ulja ili 5 kašika možete odmeriti. Ulja? Da, ja već ovo znam na pamet, toliko često ga spremam da znam na pamet koliko čega. E, dodat ćemo 2 jaja. Isto je bitno, naravno, da jaja budu domaća. Da bi Heldopita bila što žuća, što lepša, što ukusnija. Eto, vi se potrudite. Pa ima još uvek da se kupi na selima to kod nas. Može, može da se pa nađe. Pa jeste, mislim. Ja kažem, koliko svuda idemo po Srbiji, možemo malo da odvojimo vremena i za zdravu ishranu. Tako je. Znači, 2 cela jajeta stavila unutra. Tako, tako. Kišno sladak je kaktusić. Da, to su naše aloje koje gajimo mi. Stvarno? Da, i to radite? Da, da. Zamisli što ste vi... Dodat ću jako malo jogurta ili pavlake, svejedno. I sada ćemo sve to da dobro izmešamo. Sve si ti to napravila savršeno, Jelena. Da, da. E ovako, ja sam spremila tepsiju gde ćemo mi da slažemo našu Heldopitu. Ja ću da vam sada pokažem kako ja to radim. Ulje ti treba ponovo. Tako je. Znači, nauljite tepsiju. Ovde ne može pek papir. Jako je bitno da nauljite tepsiju. I to si stavila 2-3 kašike ulja? Ovde sam stavila 3 kašike ulja. Dakle, mora i dno i stranice da budu dobro nauljene. Što bi se reklo, da curi. Da curi. E, uzimamo naše palačinke. I znači, mažemo palačinku po palačinku. E sad, ovde ne treba ni da preterujete sa količinom smese, zato što je on onako punomasni sir, pa otpusti. Jako je, da. Tako je. Tako da, evo ja ću da vam pokažem kako ja to radim. Ja ih savijam ovako u rolnice. Dobro. I svaku rolnicu, nakon stavljanja, premažem preko. Aha. A to radiš odmah? Zašto ne premažeš kada ih sve poslažeš? To radim iz razloga što sledeću palačinku kada stavim, bitno je da sa strane ima fila, ona bude mnogo mekša i mnogo penastija. Znači, sir je ne bude ona... suvo iznutra, tako, između dve tako, palačinke. To je suština što moramo odmah. Evo, pokazat ću vam samo da. Kako ćemo da složimo... Da, sad mi je jasno, tepsije. Stvari. Zato što nije tečno jako, pa neće samo da prođe, pa je bitno namazati odmah. Moram da naglasim, ovo je način savijanja koji smo mama i ja, onako što bi se reklo, izmislile. Heldopita se može slagati, kako kaže se u narodu, kao potrpača jedna na drugu. Potrpača jedna na drugu palačinku, pa drugi stoj, pa jedna na drugu, pa drugi stoj, sve tako. Eto, kako vam lakše, da li potrpače ili ovako, tako, kao prave palačinke? Ređete u krug. Sve tako, do kraja. Ređete u krug do kraja, kada smo složili do kraja. Onda ide preko, u rernu. Preko ćete premazati istim ovim filom, kompletno. Što ostane? Što ostane. Stavljamo u rernu na 220 stepeni nekih 15 minuta i onda ćete smanjiti na 200 stepeni još nekih 20 minuta. Aha, toliko dugo onda. I nakon toga dobijete ovo. Taram! Inače, Heldopita se kod nas u zapadnoj Srbiji obično služi uz domaće kiselo mleko. Jel? Tako je. Ili uz jogurt. Evo, ja sam se potrudila i domaće kiselo mleko da donesem.
I to u pravim onim činjicama. Tako je, da. Evo, ja ću sada da isečem da vidite presek pite. Heljdo pitu po kojoj je Jelena na svom Instagram profilu najpoznatija. Pa trudim se, eto, prosto žene nemaju još uvek, kažem, neke onako razvijenu svest koliko je Heljda zdrava. Evo, moj prvi suprug je rekao pre 13 godina kad smo se upoznali, neću ja da jedem te travčice pa brljavčice, a danas pita je li ima za doručak. Druže moj. Pa jeste, bilo je, mislim, ja sam ljubitelj belog brašna i to mi je bilo onako, mota mi se tu nešto po zubima. Ja imam običaj uz to da dodam još malo pršute i onda to bude značajno bolje. Onda ti se sve mota fino. Onda je značajno. Evo da prezentujemo kako on to dodaje. Tako da ovo mi je jedan pravi užički doručak. Mamelina, Evo, izvolite, to izgleda ovako. Možeš ti još jedan tanjir, slobodno. Naravno. Evo. Može, sve domaće. Sad ću ja da uzem samo kašičicu. Ko je probao nekada? Mišljenje. Ja nemam reči, ovo je fenomenalno. Ti si odlična, ali bez supruga to ne bi bilo to. Kako ti se dopada? Da sam stranac, dolazila bi stalno kod nas, naša sela, ovu da jedem. Jer stvarno naše, koliko su puna usta jakih ukusa. Jeste. Redobro je. A nekada ljudi imaju predrasudu kada nije meso. I onda često su, ako nema mesa, nisam napomenula, možda bi bilo dobro da žene znaju, ona može da se spremaju posne varijanti. Punite pirinčem i prazilukom ili krompirom i prazilukom. Eto vidiš, dobra ideja. Jako je dobra ideja za posne slave ili za nekoga ko posti, tako da... Baš imamo čime da se dičemo, zato sam rekla da sam stranac, jer nekako mi znamo ovo, zaboravimo malo, pa ne... Tako je. Ali baš imamo šta da pokažemo i da ponudimo, pre svega. Mnogo smo bogate zemlje u svakom smislu. Da, da. Heljdopita, by Jelena... Na Instagram profilu Užičke džakonije.